Hello, my friends. This is Igor, and this is my new YouTube channel. I would like to introduce you something today, something new, something really special, and this moment is very unavailable in whole Italy. Well, let's start. This is something unacceptable. Va bene, da se ne pravim više Englez, ovo vam je moj novi YouTube kanal i rešili smo danas da napravimo jedan odličan, izuzetni snimak za nešto što ne postoji na prostorima ili je jako teško naći na prostorima celog našeg poluostrava ili ti takozvane čizme, naše Italijice, i morat ćemo da vam predstavimo takozvani unboxing, tako se to tako kaže u modernom YouTube svetu. Ko se razume u unboxing, on će znati vjerojatno o čemu već pričam i pretpostavit će o čemu se radi. Možemo da uradimo unboxing nekog čipsa, nekog keksa, možda nekih cipela ili neke nove košulje, ali to danas nije pitanje. Ne, danas ćemo vam predstaviti nešto veoma, malo sam vežbao, ali dobro, veoma senzacionalno i kao što smo najavili, nesvakidašnje i ne moguće naći na našim prostorima prelepe nam Italije. Možemo to sve da kažemo na nemačkom, a boga mi na italijanskom, ali da ne bi više oduzimali vreme. O čemu se radi? Ostanite sa nama. Odmah ćemo biti kod vas. Kao što sam i obećao, već smo došli kod vas i o čemu se radi? Unboxing papirnih maramica. Da. Papirne maramice su danas jako tražen proizvod, zato što ljudi su često prehlađeni, ovo je vreme prehlada, hijavica, bronhitisa, da ne kažemo i covida. I ovo jedno malo pakovanje, vidite, je jako teško naći i zato ima veliku vrednost od čak čitavih na trafikama 1,5 eura. Ako ste pametni kao ja, otići ćete u Esselungu ili u neki vaš market i kupiti celo pakovanje za čitavih 2 eura. Zato je to jedna velika stvar koju treba uraditi onako vrlo pažljivo, napraviti unboxing i vidjeti kako se unutra nalazi jedna mekana, divna, možda čak i mirišljava maramica koja će vam pomoći onako teškim trenucima kao što je gijevica, kao što je curenje nosa. Eto. Ali nismo danas došli da radimo unboxing maramica, to je bio samo jedan onako malo uvod, da se zaigramo, da se zagrejemo, tako da ćemo da ih bacimo pozadi kako to rade youtuberi ili kako bi to radio možda Dex Rock. Danas smo došli ovdje da bismo uradili nešto što je veoma interesantno i da je našli jedan proizvod koji ne možemo naći na tržištu. O čemu se radi? Tako bi on to uradio, mene već nervira, već mi zapliće mozak, ali dobro. On ima toliko pratioca. Ja, znate koliko imam pratioca na YouTube-u? 0. Evo, danas ćemo i to promeniti, možda ćemo dobiti čak 2. Pa to je neki početak i Dex Rock je sigurno tako počeo. Da bismo krenuli na stvar i da bismo malo ubrzali ovo, da vam ne bude dosadno, o čemu se radi? Ostanite sa nama. Nisam nigde otišao, tako da ne morate da ostajete, mislim, tu ste već, gde ste, pa Bože, ja sam stvarno talentovan za ove stvari. Mislim, kako bi zaista publika ovaj video, da bi i danas dobio možda čak i 3 gledaoca. 3, srpski, 3, brate, 3, svi. Tako. Ajde, Igore, šta si ispričao, ti si već malo preterao. Ajde, dođi na pravu stvar. Ali nisu maramice, nije keks, nije čips, nisu ni žvake, nemoj da se nadate. Nisu ni žvake. Danas ćemo govoriti prelepi, čuveno, traženi, nemoguće nađeni i za nemoguće naći iPhone 13 Pro. Da, drugari. Da. Pitaćete me kako sam došao do njega i šta se tu sve dogodilo i kako je to moguće. Ja bih sad mogao da vam pričam, ali to nije bitno. Hajde mi da vidimo šta ima unutra, kako to izgleda. Mama mia, kakva je kutija, kako su oni to uradili. Nije ni čudo što košta kao 4 prosečne plate u Srbiji. Pa da. 4 prosečne plate. Neko treba da radi od 1. januara do 30. aprila da bi kupio ovaj telefon. Budale je. Ko bi to platio toliko? Kreteni. Hajde da ga... Ne, mogu da ga bacim, 104 plate, jebik, ne zajebaj. Okej.
Da krenemo? Hajde, ja sam tako već malo kuriozo, što bi rekli Italijani. Allora, hajde ga otvorimo odavde. Prosto ne mogu da verujem. Znate koliko malo ljudi u Evropi ili u Italiji, a pogotovo u Milanu, ima ovu mogućnost da ovo uredi? Nemoj da ubrzavate video. Sad dolazi najlepše. Pa ja, to ima neki poseban zvuk. Apple zvuk. Apple zvuk otvaranja. Ovdje ne znam ni odakle da krenem. Nije za tebe iPhone, jel da? Neko bi to rekao sad, verovatno. Ovo kao da neko već otvara, da ti kažem, tako mi deluje. Ono kao ništa specijalno. I, evo ga, posle toliko vremena, divan, najbolji, do sada neprevaziđeni, iPhone 13 Pro. Wow. Wow, drugari. Jao, da, slažem se. Prosto mi je žao da ga izvadim iz kutije. Mamma mia. Bez komentara, jel da? Ajde, da ga izvadimo, da imamo što tu ima. On je dobio i zaštitu ekrana. Ne moram da kupujem zaštitu ekrana. Mogu da ostavim ovako. Divno, viš kako to iPhone sve lepo smisli. Velik je, to je prvi utisak. Težak je. Osetljiv je. Kako to izgleda? Sija se, naravno. Pogledajte. Zaista, kako to samo Apple može da uradi. Bez komentara. Ok, da ga ostavimo samo za trenutak. Ove 4 srpske plate i da vidimo što imamo ovdje. Ništa. Kabel koji već imam, možeš misliti uputstvo koji niko živi ne čita, niti toga nekome treba. I to ti je to. 4 plate. Ocenite vi da li to zaista vredi 4 plate. Ne znam što da kažem. Ja mislim da ne vredi. Čekaj da ga vratim ja kako je bio. Da vratim ja lepo u kutiju. To youtuberi ne rade. Da liznem ovaj papirić i da ga zalepim ovde. Ovako. I ovaj da vratim ovako. I mislim da bi mogo da ga vratim ja, jer ja 4 plate baš neću da platim. Tako. Ne možete vratiti. Prošao vas. Ćao, 4 plate. Tako. Subscribeujte, lajkujte, pišite vaše komentare i napravit ćemo još otvaranja. Počevši od naših papirnih maramica, pa do 4 srpske plate. Ćao.